Stigle noge. Dobar dan. Dobar dan. Idete se kupat? Aha. Da. A Ivane danas praznuje? On. Danas je, dobro je, ali juč, sinoć ga nisam mogla nikak smirit, uspavat u 11 sati je lupo sa žlicama po stolu. I onda smo imali opomenu, ovi do nas lupali po zidu da se smirimo. Što? Da se smirimo, jer je mali lupao po stolu sa žlicama. Na ja. Svirao, imao samostalni koncert. To su djeca. A de, da, ali neko nema razumijevanja za djece, tak da, mi smo već to navikli, to... A on ima danas jednu godinu? Da. Da, sve najboljše. Hvala, hvala. Ja super, ja velik fan. Je, je. Super. Da. Super. Vi ste nam onaj dan poslali onu mast kad mi je nestalo za... A, za zubiće. Da. Da, hvala. Da, da. Hvala. Pa dobro. Ja. Ja. To ste u Sloveniji kupili mast? A, da. E, slovenske stvari su jako dobre. Co? Jer znam ja po sebi, ja sam prije išao sa mamom dok sam bio toliki u Maribor i tamo u Brežice je bila ona jedna ljekarna, sad ne znam da li je još u centru, ona kao na nekom vašem trgiću. Ne, pa se i pustio kako da su dobri. I mogu vam reći, sve kreme koje smo mi dovukli tad iz Maribora su zakon. Ove tu naše hrvatske nula bodova, nema. Tako da, tako i ta mast jako brzo djeluje. Aha. Jako brzo. Još evo potrebujete kao. Kažem, ove koje mi kupujemo po Hrvatskoj, to je dobro i sve malo možda je mrvica skuplje, ali to je ono za kratko trajno. Ova vaša iz Slovenije, ona je brzo djeluje, a dugo traje. Aha. Tako da, to znate za iduće. I stvarno je dobro. Jakob! Ja. Tukar. Siso! Ništa, Dženja. Kaj? Njega, kaj? Ajmo kaj. Kaj? Ajmo kaj krenut, jer sad je fakat vruće. Ne, pa znam, idemo. Ne, nisam ništa vidio. Ovo je dobar bolac. Kaj? Kaj sam mi zaplanirao sve goste prvo zvoma? A viš da imam to za rođenje, šta ima to sve? Obavijesti, šta? Ovo, kako se zove, breza, sad ćemo morati još jedan dve flaše nekog soka kupiti. Kad se budemo vraćali. Barem sok, neku kolu i šta, što ja ne znam kako se treba, to je na moj zadnji dan. Eto ljude, vidjet ćete snimke još. Ne, mislim da sam ja rekla, pa je zapamtio čovjek kad s vami, na početku ono kad smo ga vidjeli prvi put dole sa sinom. To sam ja rekla da je 36. rođen, ali da ćemo mu rođendan proslaviti tu ranine. Pa ima partije, pa i sad će tukati. Nisam ja puno ljudi nikom skoro govorila, nego ovo. Onako u razgovoru sam rekla. Pa dobro, kaj sam, jesi, rekla sam. Nije štetno. Volio bi da dođe dole i... Vrla mala. Da. Volio bi, kažem. Ali kako još ono je pobulo po zidu, da se ste uplašili. Mali od straha spavao cijelu noć. Ma ne, ma i oni su nekakvi negativni. Nije, pa danas da se ovom čovjeku izbira. To je, ali vidiš da su i ta njegova supruga i ta njegova mala. To su nekako negativni. Vidiš ko mala, mala koda u crnini boke, koda je umr supruga. Vidiš što je. Eto ljudi. Šta drugo reći? Idemo na plažu. Mi dok smo doručkovali, dok smo malo spandali. Došlo vrijeme. Vjerujem ti. Kaj, sad? I
od žuri, a ne, mogu da mi kraju odlično. Da. Na temperaturu kako sam prošli puta pravila. Ma nisam uzela prebilizu. Ja sam, za doleti. A jesu, uzela sam. Doleti, na dnu. Dobro da se uzela. Znači ono kako ga prošli put prlja, pa ništa. Ma ne znam, može, treba ipak tu vodu podgrijavati na 50, ali to onda ne znam šta sad znači. Prvo griješ pa ju hladiš, ono, ne kužem, malo mi je to ono, mantač. Ne, sad možemo, jer piše na 40 do 50 stupnjeva treba ohladiti da se stavi prah. A dok se ja prašta... mislim da čak piše na hip. Ja mislim. Jel svi prahovi se jednako griju, ja mislim. Da je trebalo ih hipovati. Ja mislim da neko dijete prihvati prah dok je, to jest, a ne, to dok se sam sve se hladi, ali... Ali ja mislim da je njega bebe mil snizio. Jer on je bio ovoga, uvijek nakon ovoga, Baby Mila, Bože Baby Mila ovoga, kad bi ga već pravila. A mislim da ga je sad ova smirila. Da je Baby Mil nešto ima za spavanje. Mislim da ne za spavanje, ili smirenje djeteta do kasno na večer pojede nekakav spoj koji ovoga... Makar ovo je navodno izdvojeno iz majčinog mlijeka. Jedan spoj ima nekakvu bakteriju u hipu. Ali sad to je pitanje, ovaj hipo bio kombiotik što mi koristimo za njega. Ali to je sad... Ja ne znam jel da je hip... Pa jesi vidio kako je noćas mirno spava? Da, ali ja ne znam da li hip kao hip dvojka, čista dvojka, ne ovaj kombiotik i ta, te stvari. Ja mislim da bi on ovaj bio mirni, taj kombiotik i još kao nekakav, ajmo reći, tako reći, nekakav dodatak. Znači, ja ne znam, kažem ti, ja nikad nisam imao djete ni sa jednom, pa ne znam da si mi ti sad neka druga, pa ovo, kažem ti, ti si mi prva s kojom imam djete i prvo djete mi je, to ti ne lažem, ali kažem ti, jer je to taj HIP 2 kombiotik da bi digli cijenu, ne znam. A nešto je, vidiš kad kaže Coca-Cola. Zašto se zove Coca-Cola? Kaže, na toj rečenici se diže maslinu cijenu. I ti možeš... Ti misli da je čak i Baby Mil jeftiniji od HIP-a? Mislim da da. Da je Baby Mil ono... Pa nećemo reći, ali kao ono, šrot hrane. A kažem ti, možda je ovo jeftinije, a bolje, a ovo je skuplje, pa loše. Na Apta Milu i na Baby Milu su mnogi odrasli. Čak možda i nisam odrasli. Užiš. Dok sam ne bilo mali, da nije bilo. Samo Baby Mil i Baby Mil i gotovo. Da. To i ja mislim. A ne, sad i ovaj Baby Love i ovaj i onaj i onaj i svakako. Da. 100 vrsta hrane. Da. Jel drugi? Ja mislim da je Dora svoje odgojila na Baby Milu. Ja ne bi žena bez veze kupila Baby Milu. Da. A ona ima koliko? Troje. Pa ću i njeni žao. I njeni žao, da. A buckanje u toj njegovoj godi kad je bio mali bilo jedno. Kad vidiš da ne bucka više, podigne lijepo i nema.
nema više povraćanja. Da. Osim ako ga želudac boli, mislim ono, normalno da. To je to. Dobro. Treba mora iskoristiti u cijelosti i doći doma malo te kofere vidjeti, posložiti smeća, smeće očistiti. Kaj smo vidjeli iz Zagreba za nama? Smeće očistiti. Malo te apartman da te curke nemaju toliko iza nas. I onda probati dogovarati tom novom koja će to voditi. Samo ako ode u kategorizaciju gotove, to će otići pod zvijedice i otići po cijeni. A sama je rekla breza, ništa. Ja nisam, kad sam pitao da će biti za nas i puno, ne kaže, bit će prema svima jednako. I to je on. Ali dobro, ali njima će biti malo zajebano, jer ti u meni u toj usluzi moraš i bolju ponudu staviti. Onda ćeš mi morat staviti i mikrovalnu, i pečnicu, i veš mašinu, i suđericu, tako da. Pa ćeš ti to, onda ću ja insistirati. Za tu cijenu... Kako smo mi imali? Mi smo išli... Kad ono, ne znam ni kako smo upali to. Mi smo, kad smo išli ja i moja bivša... U apartmanu suđericu. Mašinu za veš. Veliku. Pa mi smo bili ko bogatuni tamo. Mi smo imali veliki dnevni boravak. Sa klinom i TV-om. Sa Wi-Fi-em. Spavača soba. Posebno. Spavača soba za klince. Posebno. Velika kupovna. Hodnik. Moram ti pokazati te slike. Mislim čak moram otići doma po ovo. To ili imam na karticama. Pa ćeš ti vidjeti što znači apartman na moru. A veće zvijezdice, veća kategorizacija. Je, ali velika kategorizacija. Samo ja ne znam da li bi ona mogla dobiti tu kategorizaciju. To su svi apartmani, ono da. Nama kuhinja je praktički u sobi. Znači gdje kuhaš, tamo i spavaš, ono, gledajući na stvari. Pa dobro, da. Ali oni su valjda to dok su počeli... Kužiš, to je ono... Računali... Apartman je ali u stilu bungalova. Da, ali bungalov nema kuhinje. Bungalov ima svoj restoran. Znači onda bi ona trebala kuhat za goste. I ponuditi. Recimo onda ono se rasu. Ne, pa mi smo, kad se čeka kad sam ja u Puli bila. Sa bakom u bungalovima. Mi smo tamo imali, mislim, kuhinje. Mislim da se kuhinje. Da, ali da. To je druga stvar, to je bilo od vojske. To je bilo ispod vozila. Taj dio. Da. Pa možda i je bilo ovoga. Vojziš? U sklopu bungalova. To je bilo bungalova i kuhnja, ali zapravo kao prilični štorec. Da. Ja ne znam kaj će ona napraviti. Sumnjam da će ona tako. Da će ova nekaj napraviti, ja se svega tog bojim da, jer ne mreš ti u maloj kvadraturi nešto puno napraviti. Znaš, ne mreš. Ako me staviš mikrovalnu i recimo veš mašinu da tvorit ćeš daljni prostor, tamo prostora nema. Niti u bilo kojem apartmanu gore. Tamo gdje smo mi bili prve godine, tamo ne ide ništa, jedino... Tamo ni igla ne stane. U drugom apartmanu gdje smo bili prošle godine, također ne stane ništa.
Kužiš, to je činjenica. To su se oni malo... Ne znam. Dobro, to kad će ona preuređivati svoj stan, to je okej, to u redu, to ide. Ali... Ja ne znam, ja mislim čak da je njedina seka samo zatajna. Ona bi, kak je rekla Breza, kaže ona će rastjerat pola gosti, pa rastjera, pa neće ti niko dolaziti. Jer to je previše gosti. Je, previše je to gosti. Ali kad gledaš, ti od tih gosti živiš, mjesto da ti nema ni knjigovođe, ni ničeg. A gle. Vođenje apartmana. A lako je te čekaj. Nije, lako je, ja bi to mogao. Ja vodim apartmane, vodim koje od kad do kad i samo knjige. A ovo nek vodi ne znam što ne bi mogao ne znam tata to voditi. Pa samo njega. A tata je vodno istrazić. E pa, oni su se morali... Znam, ali to ti isto kao da ja sad jedan put odustavim od kanala. Kužiš? Odi tu ljube uz mene bliže da ljudi mogu gozit. Kužiš? Samo zadržati one koji su gosti dugo. 15, 16, 17, koliko već imaju apartmane od početka. Ove novije će potjerati. Pa ne tjera. Ali samo će sebi štetu napraviti. I doće i gost koji je recimo novinar ili nešto, tako će napisati jednu rubriku da će se ono krenuti oko sebe. Ja se recimo ne bi igrao s time. Danas je... Po agencijskom zatraži da se mora smanjiti. Obujam gostu da... Ne, to ti ne. Agenti će poduplat stvar. Oni poduplavaju, ali njima treba profit. Ti, ako ga metniš u agenciju, tebi je... Ili će tražiti da agencija još cijenjena. Ali gle, agencija... Ne. Gosti sa onim šta je... Neće ti to tražiti, a ne tražiti na takvom kršu. Agent koji će ti voditi apartmane, on će ti nabiti da ima više gostiju. Zašto? Jer će njemu što proda apartman, znači oni će ti biti podijeljeni prema onim, kak se zove, prema profitu. Znači on će za tebe dobiti, recimo ako prodaje ponudu, dobit će nekakvu dobit. Isto koji ti da radiš u agenciji. Tebi je u cilju da prodaš, da nekome uvališ, iznajmiš, uvališ knjigu, usisavač koji ne radi, bilo kaj, ali ti dobivaš 10% na to. Da, onaj prodaje, da radim telefonske prodaje, recimo. Tako je, ti da kažem, aha, gospodine, ja kupujem, ne znam, knjigu za to i to, ti s njim sklopiš. I još plus 10 komada dodajte. A recimo, na da. Na moju, recimo. Recimo to, ali kažem ti. Ja, tako. Meni automatski skače plaća i još dobivam 20-30% gore. Tako je, zato ti ja to govorim. Na prodano. Da, zato ti ja to govorim. Tako će i biti i ove, ako stavi kategorizaciju i metnu agenciju, agent je taj koji će upravljati njezinom nekretninom. I onda više nećeš, onda te on neće tužiti Brezi, jasnije. To sve ide preko agenta. Da. A onda ti agent dolazi na teren i izvidi stvar šta je. Znaš. E sad zašto je do toga došlo, ko zna. Možda ih je neko više puta već tužio. Ne, nego ti se njima više ne da radi. Pucaj živci, varda ne. Pa to ti isto koji si našim kanalom. Koliko puta sam ja rekao da ću ga gasiti. Pa ti ne daš.
A meni dođe, ja sad znam da ću ja sad tjedan dana i više dana sjedit za kompom i montirat videa. A sutra, preko sutra je goljak. Užiš? Dobro, idi. E, sad si me, Ljube, našla u neobranu. Ne, ne trebaš. Držim ga, ja nosit ću ga. Jer tamo gdje možemo sad, sad mi je tu nezgodno nigdje. Tak da kažem. To ti je to, Ljube moja. Znaš. O tome se radi. Tako da znaš, to je zato. Oni će ti biti. Oni će ti biti domaćini. Oni će ti... Ajde, dođi tu, čekaj pa ćeš ga tu spaviti, ajde. Rastvori mi ovo. Sad ne mogu staviti ovo dole. I tako, tako ti je to. Da ti je tak šep se moj. Malo mi je žao što to tako ide, ali dobro. Tako da... Ona će njih kategorizirat, ali ne znam kakvi će ponuditi. Tamo nema baš prevelike. Ne znam ja kak će ono to. To su oni malo svi. Ja mislim da oni blage veze nemaju šta rade. Ja mislim. Jer ti kad kategoriziraš apartman, ti moraš imat, ti zato moraš imat prostor. Lako ti kategoriziraš svoj stan sa 5 zvijezdica, metneš nove prozora, metneš novi krov, središ stupe, sredimo dole, sredimo gore i metneš sav potreban pribor, lako je tebi tamo drmo. Samo jedan problem je to što nemaš parkinga ili pod prozorom ili garaža, kužiš garažu do metra, ali ono imaš odmah izlaz. Lako je to kategorizirati, ali ovo
Ovo drugo ne možeš, ovo, kod ovih se to... Kod ovih se to fali. Da. Ližiš? Ovo je privatni parking unutra, ispred garaža, to je... Ne, ne, oni bi je kategorizirali zgradu, da dobiju zvijezdice, znaš, da bude veća lova. Njima je sad, oni hoće dobiti, ali sa turistima, oni nemaju ovo, kaj oni daju ovako, to je, oni, koliko oni imaju rashoda. Eto, vidiš samo koliko su potrošili na malo. Pa plašta je oprat, pa prašak treba koristiti, pa voda, pa struja, pa sušenje, pa odnesi dole, pa ovo ono, pa te ženskice, ne znam, to je valjda sjaj deo ovo. Šta? Šta je? Nije ti dobro, šta? Ma nije, nije dobro. Ha? Dobro mi je, dobro. Evo šta ti? Ručak. Hoćeš i meni ručak na kajte plaži? Da si mi ideš ručak na plaži? Si beba. A, a. Bubu gaga. E, e, e. Ne, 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 ne. Ne, ne. Da, da, ne, ne. Ga primala zato što dok je bio mala beba skroz pa što se malo glavica stresa. Ne. Ovo kada nisam napravila. Ma ne. Eto ljudi, pričamo o našim gazdama, vidjeli smo se ujutro i bit će nekih, ajmo reći, izmjena novih uvjeta i svašta i sad, ne znam, vidjet ćemo sa novom šta će ona, a još pogotovo kad nam je uručila da će stare kosti, stare goste tjerat, da će smanjivati da im je to previše. Pa, zoralni agent, ne, on je zoralni. A stari gosti su zapravo ono koji drži sve to na kupu. Jer oni preporučuju. Ma ja mislim da oni ne znam što znači vodi to. Ona vodi knjige i to sve, ali da oni to ne cijeli. Kak je meni dala ona veći u Zagradu do znanja. Kao ja, ono kad je tato tako lijepo i s nama komunicirao i sve, kužiš. Kad mi je rekao, ja mi vas tretiramo kao naše goste, ono, oni se uopće u niš ne uživljavaju, ono, ok, oni će tebi pomoći, to je to divno i krasno, ali oni ne rade na onoj bazi da nekoga da drži, pa da nešto napravi. Dobro, ja ne kažem da biste trebali apartmane proširivati, ne moraš. Ali bi mogli nešto ono, držao da stari je to. Imaju, mislim da ti ono roštilj, što su gledaj vidio dok ne žive, a Kornje čak si ga vidio, to isto dozvoljavaju da se te gosti da toga radi roštilj. Pa da, ali zato ja mislim trebaš i uvijek, ne znam, ali imao bi da. I su ovi nešto pitali da roštilj, pa sam, da. Pa sam čula da su... Ja mislim da im je zadnji dan, pa onda... Mislim da ne, da su to novi gosti došli. Ova cijela delegacija sa malom djecom što je došla. Jebote, ovaj frajer, on samo printa. Ko printar, jebote. Žena mu je trudna. Jedno imaju koje hoda, drugo je u kolici. Dvoje u kolici, pa će njegu. Pa jebote, pa šta mi je? To valjda ono. Prođe mjesec dana, ajmo dalje.
Dobro, mi ćemo napraviti stanku i kad on, eto, godinu i po kad progovori i to, da zna. I kad prohoda, onda mi idemo dalje isto. Onda ćemo i mi još jedno sklepati. Da, da nam može pomoć, čuj. Eto, to ti kažem. To ti kažem. Gosta je velik. Stavimo prljačicu, stavimo na ono... Milovniku ili kadi. Ima da donese pet prljačicu. Donese je. Donese na borču. Doda ovo stvar, doda na borču. Da. Ne može još voziti, sad pred 3 godine ne može još lavor voziti, to može teško. Mislim da te skrećemo desno. Ne. Gledajte, gore. Tako, tako, da on. Tako, Ivan spava. Da. Ali bome sad dva kenka prije nek se zaspio, onda ga se digne na ruke i on zaspio. Ima sad zadnje vrijeme. Nikakav čudan raspored spavanja. A ima, da. Nikad ne znaš kad ćeš zaspati, nikad ne znaš kod možeš s njim ići odati ili zaspati. Da, da. Usred nečega. Da, da. Mislim da sam imala i to. A na maži se imaš kremu. Bude to što je maži. Na maži. E ti da nam pjesmu stavi stvar na pravo mjesto. Čini to često. Stavi stvar na pravo mjesto. Daj šupi. Čini to često. Stavi kremu na kožu i namaži se da ne izgoriš. Metni više svoje. Oči pjesak usima, bre. Stavi više sloja, da bolje zaštiti, bolje zaštiti. Stavi sloj na pravo mjesto. Joj, ja ti poslije spijaš, to je sve. Jebem ti rijeku, pa ja se... Tu, aha. Nisam ni vidjela vrata od auta. Jebem ti rijeku, je kontakt. A nešto ti donijeli, doveli. U kafić. Ma, to je mogo stati po sva četiri. Mislim da naše staro mjesto za ovo. Ja isto mislim, da. Pa znaš šta, briga me, ja se sanem tamo. Kome krivo, kome pravo, ja ću to k'o nam tramvaju. Pa ak treba, ubijamo se. Šta? Pa vidim malo gdje sam barabila. Ali to su ti bezobrazni turisti, vidiš kako su oni sad ne znam, pored njih, to sam se ja tako i nakukli si s njima. Vidjeti mi smo na plaži, vidimo se. Smočimo kosu malo, Goga. Thank you.
Pa da. A ja sam za tamburano kuškama. Kaj, gotovo? Ajde ti ostavi popite, ajmo pa ja ću se podaliti kako se dođe. Dajem ću ti ih ja, čekaj. A kaj ideš van ili kaj? Dobro. Boga, dođi tu u pličak, moj dođi u pličaku bi. Boga, jel možeš doći ti snimat ovdje? Idem ja s njim u du... Odi, ja idem. Thank you.
Ovdje ću tu van snima. Pazi da je mobitel na pazu. Dobro, imam da osjeti. Ajde se. A dobro, snimat ću. Ne, znaš, ne vidi snimati. Ne snimati. Možda mu... Hoćeš tatom? Hoćeš tatom plivat? Evo nas, sad nam je preostao grad da kupimo malome pampersice, pelene i onda se vraćamo u naš apartman. Naravno, tamo nas očekuje malo veće spremanje, veliko spremanje nas očekuje i onda je najveće proslava od Ivana, od našeg sina rođendan. Prespavamo, popijemo jutro kavicu, malo me napravimo doručak, možda i mi nešto prizalogajimo. Vidjet ćemo i gotovo. I... Ja klub bi trebali kupiti za sendviče. Dobro, vidjet ću ljube s koliko novaca raspolaži. A znam. Mi smo zajebali ono što niko nije padilo. Tako da, eto. Kako se ono kaže, Bogom more do iduće godine. Tako. Nismo zvedili što se zapodiš ili čao što nismo odmah uvidili, otišli se to spavali. Pa nismo, gle, propalo bi to i ovak i onak, ali je problem u tome što smo mi, ne znam kako to ti računaš, i to računiš da je da jedan dana ti je dosta dobro, da smo radili neke kolače,
jaja bi se potrošila. Ali ovako je nema bilo raditi nešto u našoj kuhinji kad nismo imali malca. Pa smo se rasporedili minutažu. Znaš, ovako kad je on, aj čuje, tu ti je minutaža jako veliko ispričena. Znaš. Tak da ono. O tom mi se rada. Tako da. To ti je ono, kad sam ti rekao. Minutaža je ona isključena radi maloga. Mali kak ti kaže, tak je, ne mreš raditi ni fritule, tu ništa. Doma još možda, kad je mališa kod bake, onda da, ali ovako, ajde napravi mi mađaricu ili ne znam, čupavci ili nešto, kad to moraš biti 100% u kuhinu. Može, ako je dijete mirno pa sjedi pa gleda. Da. Da. Naravno da može. Ali sa ovakvim. Ako nije po njegovom, onda je plakano. I ako je ono, on kaj se zacrta, to je to. Isto koji je ono suka je kod naših. On ne zna njega podragat ili nešto. Što on njega vuče jadnog, kužiš da ne zlazi nogicu. Sve dobro ako u psu nije ništa. Ali ako je nešto zvezano, jebi. I onda isto to lupanje žlicama u to. To je sad okej da lupa kod nas. Znamo, mi imamo oko sebe mentalce i zdravo. Mi imamo mentalne ljude i gotovo. Ova dolje je zaostala u razvoju. Ovi do nas su ono, Bože me sačuvaj. Trebamo ti da te iskoristimo kad ne ništa kužiš. Ajde, okej. Ali tu je drugačija atmosfera. Sad te pitam, ako stvarno ova dođa i napravi to što je rekao, ja ne znam da ćemo mi dogoditi. Ja stvarno ne znam. Ne da ja neću ići na more, hoću, ali ja stvarno ne znam. Prvo ne budem ponovno došli, pa onda postavim. A možda sam ja to čistit od... Da ću ići prepoloviti pola, jer novih pola stara. A bez uvrede, ti od tih apartmana koliko se naradiš u konji, to moraš voditi. To sve... To je posao. Znači, to nije ko ovo vaše, što si ti ne znam gdje. Ti kad imaš samostalan biznis, moraš voditi posao. Hoćeš udrugu, hoćeš ovo. Imat ćeš ti udrugu dušu. Ali ćeš ti imati knjiga. Pa ćeš biti knjigo, taj, što vodi poslovne knjige. Pa ćeš ovo, pa ćeš ono. Pa ćeš se morat prisjetiti. Šta si imala drugog devet, kad si imala trećeg deveta, kakva je, kolika je zarada ti? Ko ti je? Svijeta. Što je? A oni sad kad prepuste agenciji, a agencija to vodi sve kužiš, i onda će oni samo njoj platiti na račun, to pa nam treba po ugovoru dobiti.
I onda će valjda, ja ne znam, ja sam i povezan sa turističkom zajednicom. Onda će turistička zajednica vidjeti, aha. Nije mi baš drago da ono, a opet u jednu ruku i drago mi je da ono to. Znači. Da nije. Ja ti ne čekaj, ako došla moraju biti to pokoriti. Daj ruku, pardon. Daj ruku. Ne, ne, svi moraju biti. Oni moraju upravljati tim dijelom. Meni se čini koliko oni imaju ležajeva. Znači, postoji recimo apartmani, apartmani, recimo u apartmanima svim ukupno imaju, ne znam, 400 do 500 ležajeva. Znači, zbrajajući nju pa njezinu susjedu, ako ima planova kuća do nas, ispred nas, znači oni moraju se imati da raspolaju. Koliko imam, to se zove... Ovo, to će onda valjda iska kategorizacija i koliko su udaljeni od mora i sve. A ja pretpostavljam da da. Zato se zove, zašto se zovu privatni smještaj. Privatni smještaj su ti apartmani. Kad kažeš, kad čuješ na televiziji, u privatnom smještaju je bilo noćenja, ne znam, toliko i toliko. Znači, neće ti se to dali. Jer onda je tebe lakše, ti možeš praktički biti odvezan iz ruku. Tebi neko drugu neko drugi upravlja s tim. Kužiš samo, meni je to malo bezobrazno. Imaš svoju kuću, daješ nekome na upravlju. Znači, ti u toj kući živiš kore kartus. Kužiš, sad da. I to je to. Eto ljudi, mi smo zadnji put u gradu Cvetanica. Napravo. Sutra još, ali nećemo se šetat, jer će doći naš autobus koji ide u 9.15 i s njim napuštamo. Da, danas je 29.6. Jesu. Ako se pitate koji je datum, danas je dan od jutra. Da, 29.6. Prvi video snimali kad smo išli van. Da, tako. Ja plažem. Tako da. Biće videa, dosta ih se snimalo. Mislim da, ajde, ne pala zle kam hodaš. Mislim da smo stupili 50 videa, tako da ćemo mi možda i zaokrenuti 1000 videa. Tako da ćemo snimati Ljubi Ravnicu 1000. I eto, možda kuma malo pripomogne sa svojim videima kad dođe, pa... Pa će biti 1000, ali ako imam tu 50. Ovo šta je s ovim ljudima gleda. Tako sve hoda komu to. Ne znam, vidjet ćemo ljudi, vidjet ćemo. Vidjet ćemo do godine. A kažem, ima lijepo. I ono, i ja sam bio u Gomelici i lijepo je, kažem, imam tu jednu ženskicu, ona je već prošla tu kategorizaciju. Tako da, Zavrljaj.
vezano što je sad za Malca. Ovo je najbolje jer je dosta blizu Zagrebu i to... A je, manje se voziš, da. Manje se voziš, da, istina. Ali... Dok on ne... Pa, ljube, ima jedan veliki problem što sad nas, znaš, i opet da smo blizu moru, i opet da je dobar apartman, a opet da je i dobra cijena, znači, mi imamo četiri stvari koje nas muče. Pa ima samo još jedna i ubije tamo. Gdje? Pa dosta. Na šanku. Da, možda ima. Možda ima. Gdje ima kombuću? Ne znam gdje ćeš... Aha. Ču vam ovak spustit. Ljudi, samo se stavili da se... Da se... Eto mi slijedi nazad. Pardon, kažem. Pardon, bit će dobro ako ne znam. Ne, bit će mi reći, ali dobro bude. Stvarno. I kuce baš to nama odrazi kad smo mi kući. A kuce baš to nama odrazi. Nije ću ja se tome. Ja sam ne znam kako se zove, pa ću vidjeti možda uspijem na nešto. A i onda ga, i onda ga da... Ne znam koliko će smijeti. Ne, ali i oni ga malo šteme. Znači, ti imaš apartmane i htjela si promet, sad kad imaš promet, sad se žališ da imaš previše gosti. Mislim, sorry, ali to nije u redu. To isto kao da ja sad recimo, tipa... To je tipa kao ja ono, snimim video, objavim ga, i ja učem, jao, taj video nije gledan, taj video nije ovo, taj video nije ono, i za jedno, dva dana, tri, on je preko 2000, ja kažem, jao, zašto on 2000, zašto nije 1000 ili 500 pogleda ili nešto. Čekaj, pa ne mreš biti jebeni pošto. Ja mislim da... Ja ne znam što je bilo sa brezom, ali mislim da ono... A opet kad gledam 15 godina isto, i stalno vrtit isto. Isto koji nije znam tata. Prvo te onako dobro izmasakriram ja te. A onda ti se praktički samo kaj ti se ubuzit ću me obuče. Mislim, to meni nije vredno, ali dobro. Ne znam, pa shvatim da je zato baš sad smo mi. Mislim, tako ono, dan prije. Onda je mogla reći, čujte, odmah na početku, čujte, nemojte. Znači na sljedećoj godini, znači sljedećoj godini biti kategorizacija i bit će po svim cijenama i svim nešto. Nećemo vam moći ovako davati. A je, puno dala u tri češku. A dobro, ali je. Nama dala je. Nam je samo smještaj. Meni se ne da prigovarat, daj ti meni drvni puno cijeni. Ali onda ti moraš imati bogatu ponudu. Oprosti. Ja kad plaćam hotel Trakošćan je 269 eura za 4 dana. Zapravo za 3 dana, 4 dana, 3, tako ništa. Ali moja boga posla, moja velnost, tamo masaža, tamo besplatan upad u traku. Tamo je ovo, tamo je bogat meni. Oprosti.
Pa kaj ti meni pružiš oprosti? Pa dobro, hotel. Da, hotel, ali kaj, ne, kažem ti. Znači, ali kaj ti meni pružiš? Ti si samo meni ponudila smještaj. Ništa drugo. Sami si kuhala. Ne kuhaš mi ti. Znači, ti digni cijenu. Mi možemo imati puni pasijon i pol pasijon, ako se sviđa. Mislim da, po tome. Znači, sami određuju. Znači, nisi mi ti da ti meni donesiš. Prosto. Je, tata ponudio soku. Ali onda daj dobrodošlicu, organiziraj, ne znam, doručak. Za prvi dan provedem, organiziraj mi doručak. Čekaj me. A ja kad budem, samo da mi je sreći, ne znam, sjeti, može biti, ne bude i 100 eura radnika, ja ću platiti. Ne bude i 100 eura radnika, platit ću. Ali gledaj ovo, onda će reći, ti digni cijenu. Ali onda ti ne dižeš cijenu, onda ćeš ti meni dati dvije spavače sobe i javnice. Da bude to. Ne možeš mi ti na 20 kvadrata ili 15 kvadrata, koliko je meni dizati blesava cijenu. Ne možeš. Izvoli, spoji mi dve sobe mi spoji sa WC-om i gotovo. Ne da se ja guram. Još kad dođe Marina, a nas četvora ima barika. Koji ono kad je stavila, molim vas. Ja mislim da sam, ali ja mislim da su tamo linijke smještaj, prošli njeg mislim. Ja isto mislim. Nećete ništa toga dostati, tako malo smještaja. Dok vam dijete bude 3 godine, pa dječete. Već sad vas lijepo teže. Pa ne. Mislim, ono. A ne znam kako rekla, ali ja mislim da Marini neće biti baš. Ljudeki, mi idemo sada u DM. Prvo radi brda, a drugo radi smješta. Pa se mi vidimo u idućem videu. Eto, ljudeki, ipak smo se predomislili, idemo svi zajedno u DM. Ljube, DM! Četvorka ti treba. A Bože, četvorka, da. Ovo su velike, nemaju ovih mališnih. Dvojka. Petica. Evo četvorka. Ali otačim se opet. Nemaju onak pakiranih. A šta je s tim vrećim? Šta je? Šta je s tim? To su ti skroz mali. Dobro, uzmi tamo kaj si dirala i gotovo bomo zgurali ću nikom. Ну что,
Koliko je to? Čekaj, ali to je... Ajme, majko. To ti je preko 20 eura. Pa rekla sam je... Imam nešto, ali nemam... Samo malo da im koliko točno imam... Kad ja je ora u svome. Dobra, kad jedne male nisu dobre, kad si imala. Budu se biš. Bud, aj bi. Ja budem kokar. Budem bud. Aj. Koliko je su ono? 16,5 eura. Jel imaš, koliko imaš sad preukupno? Pripremi njihovu aplikaciju. Pardon. Recite mi, jel ima kakvih bodova da iskoristite? Kako ne znaš, 30, 10, moj. Čekaj, ne, od koje kartice? Od ove, vaše. 30, 10, dobro je. Može, pa ću da protim. Još 6 sam. I karticom plaćam. Koliko još znam da plaćam? Dobro. Ime i da ću vam biti. Eto nas vidjeti. Vidimo?
ništa, vidite. Eto, ljudi. Malo su potrošile penice, pa sam morali kupiti, sad mi kupim 20 komada. Veća komada. A dobro, doma sad imaš hrpetina. Mislim, ne u apartmanu nemamo, nego u našem matičnom domu imamo, jer ja prije puta sam razvalio jedan veliki paket, pa smo, koliko nam je stalo u torbu, toliko sam ih stavio. Nešto je malo i supruga stavila. Tako. Ne, ti se sve izbavili, mi smo sve izbavili. Da. Što, da, da sam to prošao. Tako, da. Eto. Eto, ljudi moji dragi, šta da vam kažem sad? Idemo doma. Jeste, idemo. Čekaj, kaj imamo? Imamo li kakav sok ili nešto u frižderu da možemo... A, kraj, kaj bude bilo prema. Šta se? Ne znam, kak je breza to organizirala. Ne znam. Ne, pa valjda je računala na tortu i sve ove kad treba... A ne znam, jer taj... To će tako bez vize isto složiti. E, pa to ti govorim. Nisi bio... Kaže, ove... Kako da je... Kako je bit... Mislim, hvala joj što se po... Ali imaš ti još stanila sa gore? A imam još nešto. Tako, uzmeš dva soka još i oka. A imam da, ali kažu. Mi smo bar ranije razgovarali, pa smo se mogli razpozijeliti ono. A ne znam, ne da znaš šta. Ova godina je tako bez veze ispala ono. Bar da zdola. Ja ne znam kaj se snima da šalim. Stvarno. Ja ne znam, ono. Prvo, ono kad sam je predložio za promociju, ja imam puno gostiju, ovo ono, znaš, okej, ajde, super, onda znači ništa toga, okej, ajde, bilo ono. I onda ti dođe sa nam fiks ideja, znači ipak će to moja sestra preuzeti i mi ćemo ovo, nama je previše gostiju, ovo ono. A što? Nešto mi je tu jako čudno. Kužiš, ono? Jako čudno. Sve nešto. Čini mi se da se malo izmotavaju. Ne, ja sam... Ne, neću se izmotavati, nego ću mi dati od seke bagaža sa sekom razgovarati. I reći ću. Pa ću ti ga poslat? Ne, dat ću vam ili njega danas. Nema krajne vrijeme reći, čuj daj mi broj, ja hoću razgovarati s njom za iduću godinu. A tebe ako vidim dobro, ako ne, nikom je ništa. Može, ne može ništa. Ili ćeš mi naći svoju kolegicu koja je tu, koja ima manje kosti da me ubaci i dogovori s njom. Neće da s njom i s njim zajebavati. Znaš, to kod mene ne pali. Ili ćemo razgovarati ko ljudi, nemam mi se izmetavati. Mrzim izmetavanje. To isto kao ja sam Marinu. I vidjeti, isto sam na svoju ruku što sam vas ostavila. Trebali ste otići ovaj dan kad sam vam rekla da sam imala prigovor gostiju. A, puška mi se za gostiju Gordana. Ja znam da su gosti došli tam da sad more. Ali gosti su... malo retardirani. Ima ona pjesma i to ću okačit svudi. Došao si na more se kupat, a ne da te boli glava i onda nisi triba doći na more. E, ja se toga držim. Koga boli glava, nije triba doći na more. E. Ja sam došao na more se kupat. A mali je takav kakav je. Mali je beba. Znaš, i sad svime smetaju djeca. Nek smetru, ja ću sad izrečito dražiti apartman gdje smije malo djete. Gotovo. Ja malo smirim koliko god mogu.
A ne mogu, sad njemu kaj da mu stavim podvezice na usta. Oni su svi nešto, ove godine svi agresivni. Oni svi rade nešto preko svog kurca. Pa da je te, pa da. Pa to je normalno da plaće. Znaš, oni svi rade nešto preko svog kurca. Grabi, grabi. O tome se radi. Kažem, ne znam što bi rekao. Nije, ona trebala jučer, ako je nešto problem, lijepo reći, čuj, organizirajte si rođendan sami, u svom prostoru, i gotovo, ne moraš ono, a ja budala idem pitat. Otkud mi ta ideja, hvala sam na to. Ne znam. Ono, ispostavljam se da baš ne ispadnemo, ono, djeti su ipak prvi rođendan, pa da ne ispadnemo, da nismo pozvali, a već treću godinu smo tamo, pa iz pristojnosti pozovemo gazde, a na kraju ispadne, a gazda sam jutro srekao. Ne znam, meni njih žao, ali ja ne znam kaj se s njima dešava. Ja ne znam. Ja nisam ništa spomenula, oni njemu već jutro se stito rođendan i rekao napi, kao napi, ono. Pa dobro, pa napićemo se. Aha. Šta? Nešto ja imam osjećaj. Da oni ipak osim torte, nešto u kući gore nemaju. Ne znam, dobro. Neće ti se. Pa kao što je prošle godine, pred prošle godine ono za zaruke bilo, da su nam ostavili vino, da ne bi tako, ali sad ovaj put ne vino, nego sok, zbog maloga. Mislim, kupit ćemo mi nešto, ali ne znam. Sve mi to tako, nekak iz brda zdola navrat na nas. Da. Prva torta nije bila. Pa smo tortu praktički zadnji čas kupili. Pa nismo imali gdje staviti. Pa smo morali nositi gore kljoni. To mi je isto malo naše. Kupimo nešto za nas i onda gazdama nosimo na hlađenje. To ti je isto kao da imaš... A gle, Ljube, nismo mi krivi što smo mi pretrpali. Pretrpali škrinja. Škrinja je tako malo, isto kao i mi. Mi možemo kupiti dve torte ili ne znam kaj, kužiš ali ono. Sve tako što je. Mali je sad zavolio, ne znam, ove soko, ove jane. Šta su? Pa dobro, budemo... Izizirane sa limonom, sa ribizom, sa tim. Pa dobro, budemo kupovali, ja nisam rekao... Ne, ne, ne. To je sve na bazi vode, a dođemo kao sek. A nije te slatko. Pa dobro, budemo kupovali ribu. A sad ja mislim, još uvijek nisi, još mu prerano za šećer. Može čokolada onako, ja mislim puno tamnu, ono jako tamnu pojest. I ovaj... Ne znam šta je sad, da li je to prihazio želac koji je danas dva put imao, a ne znam, prolje, neka na stolek i ne znam ni samo šta je to, kad bi to nazvao. Da. Je, ali ako on nije sebi to napravio od lupanja glavom. Ne znam, ja znam da ja moram ići doktorici, uponeljati to reći, doktor. A i tak, tak moram na cijepnju. Da, ali doktor se ti rekao da se moraš javiti, ali to znači mail napisati kako da obišli mi. Da. I čekat ću ga 15 dana. A, znam. Da. Svi oni meni idu lagano preko kurca. Svi onako, laganini. Znači ja da trebam doktoricu hitno, ja moram mailati. Ono. A ne da joj bok, da joj telefon zazim. Onda ću ja reći. Ne, ja ću sam pravi glup. Ja ću reći da mi objasni ono obavijest. Kad odem njima i kad dođe
automatski. Šta ono znači? Ja ovo ne znam. Nekim samo se zove pacijent. Ono znači ima za sve jednake kriterije. Ali to sustav, to oni ne bi mogli mijenjati. Ma ne, pa to sustav šalje. To sustav. Mislim da su oni dvije žalije za previše zovu rodice. I onda se to namjerno napravljeno. Tako. Da to zdravstveno napravili. Ne da. Dovanoš iz Bracaj. Da stopiraju oni koji zovu za svaku sitnicu. Daj, sad smo najebali mi koji smo ono. Ovaj. A hitno ti pomoć neće, hitno će te usmjeriti prema doktorici, prema pedijatru. Da. Ne, ne, sada trebamo dignu nogicu. Znači... Može. I pazi. A pedijatru, ali samo smiješ pisati mailove u radno vrijeme. Da. I ako pročitaju imamo sreće. Da. Da nam se ne izbriša. Da. Onda mi je bolje bilo kad nije bilo kompjutera. Pa ja ti kažem. Kad je doktorica pisala na ruku ili na mašinu. Pa ja ti kažem. Aha, to. Ja sam više volio kad je doktorica imala onu... Još je to moderno, one male, naravno da su mašine, one minijaturne. Tu, bila su dva telefona i gotovo. Znaš. I gotovo. A ovo je... Ne znam. Doktorici se zvala i gotovo. Da. Ja mogu svoje doktorici uopće praksu bilo napisati. Ja isto. Mail napisati, čula sustav, na to oni nešto djebaš ovo. Mail. No. I brišu. Da, proći. Oni svi. Oni nešto po tom mailu djebaju, onda brišu. Brišu ovo, kao sustav brišu poruke. Ma jedna i druga su jedni. Sad kad me pitao za more ovo, ono, mi dobili skoro izgon. Zašto? Ovo je mali lupo glavom u zidu, ovo, da, u krevet. Grisko je usred noći to, a to se zasluži svi vidi. Jer se vas ne može nazvat, nego vam se mora kupiti. U komisiji mailati. Zato vam je takav zdravstveni sustav. A šta se vi, gospodine Mikita, žalite? Vi ste dobili rotu? Ja ću reći, vraćam, dajte. Ja ću platit rotu, jebala se rota. Ja ću vidjeti kak će ona skakat. Ona je ono... Ko ja, kad sam jedanput, ne znam gdje. Imali smo sreće što gazdarica se sažalila radi djeteta i nije mu htjela uništiti rođendan. Tako. Ali da je bila neka druga, briga nju za njegov rođendan. Ko ono šta vam znamo šta. Ni rođak, niti djetka, niti mater. Tako. Izvolite, vani gotovo. Da. Mogla je reći, sutra kupite si kartu i ja ću vas svećano odpredat na autobus i za Zagreb. Znači, mogla je reći, ona ima zakon za to. Znači. Ne, to ću ja reći doktorici. Pa to ću i ja. Imali smo sreće što smo imali. Mali je lupo, ovim, onim. Za mene mi kaže, pa to je faza.
Pa znate šta, jebem ja vas i vašu paru. Faza je da dijete lupa glavom o krevet. I to za svaku sitnicu da lupa o krevet glavom. Pa u moju nogu lupa, pa ovo pa on. Pa lupa u sve, do čega dođe glavom, pa ne može. Faza je faza. Oni ne znaju djecu liječiti, to me što si. Ne. Ja ću oni ne znaju, oni treba otići privatno. Sad nek ide na redovni pregled, ali mi ćemo iza tog redovnog pregleda otići privatno. No, što ti ja kažem? I sad kad ti privatni kaže ne, malina ima, ne mora biti ništa, ali ne, malina ima teški poremećaj. Koga je liječio do sad? Da. A šta mi trubiš, šta mi trubiš? Šta mi trubiš? Pa znam da si iz Zagreba, majmune blesavi. Majmune. Pa mali vam ima teški poremećaj. Kako vam to doktorica previdjela? Mali vam je od glave napravio to da je zaostao u razvoju. Da. Ne, ja ću reći doktorici, ne, ja ću doktorici najaviti da je privatno. Znate što ja idem i drugo mišljenje tražiti. Meni je ovo sve sumnjivo. Sve. Jer ne može se dijete, pa čovječ Boži, pa dijete samo sebe će ubiti. I šta će onda biti? Šta bi onda bilo? Onda će pitati se roditelji ubili. Roditelji i dijete bacali iz kreveta. Da. Roditelji i dijete to lupali glavama krevet. Da. Roditelji gurnuli dijete da lupa glavom od njihove noge. Da. Ma ja mislim da ima samo 5 godina radnog iskustva, a nije spustila špremicu. I ona špremicu otjerala. I ja ću reći da ona treba imati radnog iskustva. Valjda uplašao da špremica ne bi koji put još raz dovela pa da joj ne bi nešto rekli i da nas ona ne bi slala na ozbiljne pretrage. Da se ne bi otkrilo. Ja mislim da ona već vidjela da se u bolnici nešto napravilo. A da ona bolnicu štiti. Da. Da ona došla sa Svetog Duha u Mitirću. Ja ne znam, ja stvarno... Neću reći, ali ja mislim da... Ne, meni to jako nešto smrzi i to mi nije normalno. Ja imam osjećaj da ona štiti Sveti Duh. Ma ja i ti. Umjesto da je ona kao pedijatrica digla frku kad smo prvi put rekli dijete se izvija u luku i dijete... I kad smo je već smo je više puta rekli da divlja i da lupa glavom. Ne, ona to neće reći. Ma ja mislim da ona štiti Sveti Duh. Ma da. Ili su nju nazvali iz Svetog Duha dok su saznali ovoga, ona luda doktorica što je tebe napala i rekla je pazi se, čuvajte se ovih, nemojte joj previše vjerovati, ona nije normalna, a niti njezin muž. Samo će se oni zajebati, a ja ću reći da ja svaki pregled snim. Tak da ne cune. I sve pričamo u kameru, šta se sa djetetom radi. Dum! Svaki preglasni. I tako ću snima od njega puno ljudi. Onda više ne. Ali kao štiti nas, nemoj im previše vjerovati. Ja ne kažem, ona je napravila na toč, prema centru i to. Onda reci, ja ne znam njega liječiti, ja se bojim njega liječiti. Ja sužem da on djete, odite specijalistu za sve to skupa, ja sužem da vaše djete možda
i sa posebnim potrebama dijete, ja ga ne znam liječiti, vodite ga u specijalnu bolnicu ili na Goljak ili u Kukuljevićevu ili gdje god, ali ja ne znam to raditi. Da. Pa lak se reći, ja ne znam raditi, nego da krivo nešto raditi. Makar mislim da nije, ali dobro. Da ništa, da radi koliko u njezinoj moći, ali opet, malo se nešto jako čudno događa. Da. I ono što smo zapet rekli da se možda, a to ne možemo dokazati, za to dokaza nemamo, to bi nas mogli tužiti za hranje. Da. A ja mislim da se nama dali djete za to, neće bolesti djete. Ne mora biti. Ajde, čekaj, samo malo. Ja sam već, ajte vas dvoje prema gore. Ja ću po sok. Da vratim samo da ti dam ključ. Da možeš ući apartman, jesi ti meni stavio. Ja, pošto nemaš torbe, samo ne znam gdje ćeš ga staviti. A ko će svojim stvarima? Pa to ću ja sa sobom u dućanu unijesti. Evo, tu ti je ključ duboko u torbi. Ovo ne smeta nikome. Dobro. Ti odi s malim van. Eto ljudi, opet sam ostao sam i to je to. Eto, šta drugo ljudi reći, danas nam je praktički pa zadnji dan crkvenice. Naradili smo se, nasnimali smo se i sve drugo. Mališa spava. Tako da, eto. Mi. Danas je prošlo rođen, danas sutra. Zatvaramo sezonu za ovu godinu. Tako. Tako da, eto. Druga je otišla po jedno dva soka i to sve. A ja sam malo šmijem u naš apartman. I to je to. I tako mi. Bilo nam lijepo, tako da. Eto, tu smo išli ujutro, ovim putem, tako malo je ona nosila. I eto. Eto, eto. Sad sam uklonim kameru da vidite zadnji.
Eba.